Smiluj mi se, Bože, jer ljudi me gaze. Povazdan me pritiskaju ratnici. Povazdan me gaze dušmani. Mnogo je ratnika nada mnom. Kad se uplašim, u tebe se uzdam. U Boga, čiju reč hvalim. U Boga se uzdam. Neću se plašiti. Šta mi može smrtnik? Povazdan moje reči iskrivljuju. Stalno smišljaju, kako da mi učine zlo. Sastaju se, sakriveni vrebaju. Na moje korake paze, čekajući da mi uzmu život. Zar da se s takvim bezakonjem izvuku? U svom gnevu. Bože, obori narode. Prebrojao si moje noći besane, moje suze stavi u mešinu. Sve je to već u tvojoj knjizi. Čim zavapim k tebi, uzmaknut će moji neprijatelji. To znam, jer Bog je na mojoj strani. U Boga, čiju reč hvalim. U Gospoda, čiju reč hvalim. U Boga se uzdam. Neću se plašiti. Šta mi može čovjek? Izvršit ću zavete koje sam ti dao, Bože. Prineću ti žrtve zahvalnice. Zato što si me izbavio od smrti, da, noge si mi sačuvao od posrtanja. Pred tobom ću hodati u svetlosti života.